Gde se nalazi budućnost Srbije? Da li je ona negde između stručnosti i politike? Da li je mladim ljudima dovoljna samo financijska injekcija da bi uspeli? Ili su im potrebni i idoli koji bi svojim delima i referencama pobedili lažne diplome i političku zaleđinu? O ovim pitanjima razgovaram sa neurohirurgom, profesorkom na Medicinskom fakultetu u Beogradu, direktorkom Instituta za onkologiju i radiologiju Srbije i načelnicom neuroonkologije na klinici za neurohirurgiju Kliničkog centra Srbije, Danicom Grujičić. Dobrodošli u studiju Južnih vesti. Ja se nadam da sam pogodila sve ove funkcije. Sve je tačno. Niste morali baš samo da kažete profesor dr. Danica Grujičić, znaju. Dobro, svi vas znaju. Vi ste i žena koja je operisala sa polomljenom nogom, je li tako? Pa dobro, to nije bila velika kost, nisam imala gipsa, inače ja sam i tada rekla da su moji stari profesori, recimo profesor Bećirić je bio godinama paraplegičan i operisao u invalidskim kolicima 70. i 60. godina. Profesor Nagulić, koji je, da kažem, iz ovih krajeva, iz okoline Stalaća, on je čovek sa prelomom kolena u svojoj 60. nekoj godini i ispruženim gipsom operisao. Profesor Rade Repac isto tako. Znači, mi neurohirurzi imamo malo tu vinkl jedan u mozgu da moramo da budemo odgovorni prema našim pacijentima, jer naši pacijenti često zaista ne mogu da čekaju. Ima pacijenata koji mogu da sačekaju, ali većina ne može, pogotovo kad su u pitanju maligni tumori. A evo, vi ste u Nišu danas jeste imali jedno predavanje na Ekonomskom fakultetu. Vi ste govorili mladim ljudima o njihovim mogućnostima, o tome kako mogu da uspeju u budućnosti i predstavili ste fondaciju Zajedno za mlade koju su studenti formirali, studenti Kragujevačkog fakulteta i nazvali su je po vama, univerziteta. Kako je to prošlo? Evo, vi ste malo kasnili, znači da je bila gužva ipak tamo interesovanje veliko. Pa ja sam se iznenadila, do tri je trajala tribina, prosto dva sata. Ja sam počela izlaganja tako što sam govorila o svom životu, o svom primeru. Da sam imala 3.500 dolara platu 91. godine, da sam spala na 92. godine 3 marke platu, da nisam otišla, da sam se borila, da sam radila za pacijente ono što sam najbolje mogla i da sam uvijek razmišljala o tome da možda ja ipak dugujem nešto ovoj zemlji, a ne samo zemlja meni, da možda bih negdje terala očice ili radila neki potpuno 10. posao i ne bih bila neurohirurg, da sam možda živjela u nekoj drugoj zemlji. Jednostavno pokušala sam da ih motivišem da ostanu ovdje, da se bore. Ovo parče zemlje koje nama pripalo je fantastično. Ja mislim da je to najljepša zemlja na svijetu. Možda je malo konkuriše Bosna i Hercegovina, ali zaista je jedna divna zemlja na divnom mestu i mi treba tu da ostanemo. Ostaćemo samo ako mladi tu ostanu. A mladima pokušavam da probudim jednostavno želju da se bore za ovo parče zemlje i da se bore za ustrojstvo onakve države kako oni žele. Znači da to bude nezavisno sudstvo, nezavisni rad svih onih organa države koji ne treba da se menjaju ako se menja politička vlast. Znate, vojska čuva državu, policija čuva državu, oni moraju da budu nezavisni. Apsolutno. A kako, na koji način ih, eto da kažemo, govorimo o svom primjeru, da nisam otišla, da sam bila svedok da je bilo mojih kolega koji su imali mnogo lakši put kroz život, da su im sva vrata bila otvorena, da sam ja znala da je moj put puno rada, puno znanja, malo nešto talenta, i da sam jednostavno krenula tim putem i uvijek nisam imala nikakav problem sa ovima koji su imali veze i otvorena vrata i tako dalje. Jednostavno smatrala sam to je njihov put, ovo je moj put, želela sam dođem u situaciju da sad u ovim godinama moja reč nešto znači. I naravno tu su mi mnogo pomogle mreže. Naravno 91. ili 87. kad sam ja bila na specijalizaciji nije bilo mreža, ja nisam znala da će se to desiti, ali sam uvijek verovala da moram učiniti sve, da budem stručna, da znam svoj posao i da to bude osnova mog autoriteta, a ne to što sam pripadnik nekakve stranke ili to što sam, recimo, imam nekakvo ideološko ubeđenje. Ideološko ubeđenje svakog čovjeka su kao njegovo religiozno ubeđenje. To je upravo odgovor na ono pitanje sa početka, politika ili stručnost. Struka pod broj jedan i političari da se nauče da slušaju struku, jer to je jako važno. To je jako važno. Ako vi, svuda postoje političari, pazite, i u najrazvijenijim zemljama, i to profesionalni političari, ali slušaju struku. Kada je zdravstvo u pitanju, oni slušaju one doktore koji su najbolji, koji imaju najbolje rezultate. Šta to pokazuje? Koji broj pacijenata je lečen? Kakvi su rezultati? I gde ste objavili radove? Znači, to su sva tri parametra koja sve profesori u svim univerzitetima u tim zemljama na koje mi želimo da se ugledamo prate. Znači, to je referentnost. To treba da zaživi u Srbiji i možda mogu da kažem, evo ja sam primjer, da ipak sav taj trud i rad ipak se isplati. Sad mene neko sluša, mene je neko čuo. Ja nisam mogla da kupim ja gama nož. Kupila ministarstvo. Jesu bile donacije, ali je država stala iza celog projekta. Za X nož nisu bile donacije. Kupila je država. Magnetni nož nabavlja država.
Nabavljeno je 15 linearnih akceleratora i još treba, mnogo smo bolesni, još treba da ljudi ne čekaju ni dva dana na zračenje. Kod znači, nas, recimo, ipak se poštuje reč struke, bar u nekom da, delu. Moram da kažem da se ono što ja kažem zaista se poštuje. Naravno, ne mogu ja sve svoje želje da ispunim kako bih ja htela, ali ono što može da se uradi, meni se zaista izlazi u susret. Ne samo meni, nego svima nama koji se bavimo onkologijom, jer nekako, znate kako, posljednjih 15 godina dosta je urađeno na zbrinjavanju kardiovaskularnih bolesnika, angiosale, kateterizacije, stavljanje stentova, odgovor na kardiohirurgija, znači zna se šta se hitno mora operisati, zna se šta može da sačeka i tako dalje. Ali za onkološke bolesnike do 2013-14. Godine jako je bila loša situacija. Nabavljen je jedan ili dva linearna akceleratora za 12 godina u zemlji u kojoj imate 36-37 hiljada novoobolelih svake godine. To je neodgovorno ponašanje. E, sad je država čula na švapaj, da jednostavno ne možete dozvoliti da ljudi umru čekajući zračenje, za Boga miloga. Pogotovo što nisu to nekakve velike pare. Šta je problem? Problem je da vi edukujete kadar, da ljudi koji rade, radiojepcijon onkolozi, fizičari, jeste, medicinski, da oni znaju da rade. Vi ste prošle godine bili ovde i radili ste prvi operaciju u novom kliničkom centru o novim aparatom Kjuza, je li tako, jeste, tumor na mozgu. Ja sam samo pomagala kolega. Vi ste pomagali. Jer ovde apsolutno nema potrebe da neko dolazi, ekipa kolega koji rade na neurohirurgiji. To sam upravo htjela vas pitam, imali stručnog kadra, imali kakve opreme? Šta njima nedostaje? Nedostaje im monitoring, da mogu da rade najkomplikovanije operacije, da mogu sve vreme tokom operacije da prate pacijenta. Oni recimo odlično rade tumore, odlično rade aneurizme, kolega koji radi embolizacije, to radi vrhunski. Oni nama pošalju onda kad oni ne mogu da reše, zato manje više iz tehničkih razloga, ili nedostaje nešto od aparature, ili nedostaje koil ili tako nešto, ali ono što sam ja videla da rade, zaista rade odlično. I meni je mnogo drago što je Vesna kao prva žena u Srbiji postala direktor neurohirurgije i mislim da ona ima jako dobru ideju kako dalje tu neurohirurgiju razvijati. Mladi ljudi moraju da shvate da moraju budu posvećeni poslu. Znači moraju da rade, moraju da dolaze. Ja kažem, znači nema preskakanja tih stepenica, sve mora da se prođe od početka do kraja. Ako hoćete da budete sigurni ono što radite, dođete u moje godine i znate da šta god da se desi na operaciji, vi ćete to rešiti. Mora postepeno. Ja, evo, šta mislim da nedostaje malo, mada sa Nišom je u poslednje vreme zaista dobra saradnja, nedostaje malo ta razmena specijalizanata, znate, treba svako da dođe u Beograd. Mi radimo 3.500 operacije, mi radimo neke operacije koje specijalizanti ne mogu da vide na drugim mestima, ne zato što smo mi genijalni, nego zato što su to retke stvari i sticajem okolnosti dolaze u Beograd. Znači, ta međusaradnja treba da bude još tešnja, treba i naši specijalizanti da dođu ovde pa da vide kako je raditi kad ti nešto ne funkcioniše ili kako je raditi kad nemaš monitoring i kako da doneseš odluku da li da staneš u interesu pacijenta ili ne. Znači, oni moraju da dobiju monitoring da bi mogli tumore da rade barabar, jer, pazite, veliku teritoriju pokrivaju. Znate, zašto bi pacijenti... Ja sam baš htjela da vas pitam vezano za klinički centar. Eto, to se nekako koristi i u svrhe političkog marketinga. Videli smo skoro da je izašla reklama gde se vlast hvali time da ima klinički centar u Nišu koji je otvoren, najsavremeniji. Pa sam htjela baš to da vas pitam, da li je taj klinički centar samo politička promocija ili zaista vrši svoju funkciju? Ja moram priznati da sam bila oduševljena kad sam došla. I kad sam prvi put videla klinički centar, to je bilo fascinantno. Takvu bolnicu nema u Beogradu. Znači, ono što me oduševilo, to su onaj koji je smišljao konstrukciju, vedre boje, puno svetla, veliki prozori, nema nigde okolo, ne gledate ni u jedan zid. Prosto imate osjećaj da ste došli da se izlečite. To je velika stvar. Onda mi se dopalo što je na karticu, što se vrata zatvaraju, higijena je bila na zavidnom nivou, kako je sada ne znam, ali ja sam zaista bila srećna što je ovaj, da kažem, južni deo Srbije dobio jednu takvu bolnicu. Imate veći broj magnetnih rezonanci nego mi, nego Beograd, nego Beogradski klinički centar. Prostrane su sobe, kako da vam kažem, mi sad imamo situaciju, ja sam evo sticajem okolnosti sad par nedelja direktor Instituta za onkologiju i radiologiju, gde bukvalno nema prostora za pacijente, ovde dvokrevetne sobe, svaka soba kupatilo i WC. To je nekakav evropski standard i meni je mnogo drago što je ovaj deo to dobio. Ono što ostaje na ljudima, to je da čuvaju to. A to što se tiče kadrova, da li ima dovoljno sestara, lekara, kako je tu položaj? Sestara nema, odmah da vam kažem, pogotovo kad je u pitanju neurohirurgija. Neurohirurgija je vrlo specifična. Vi imate ljude koji dok su u bolnici, oni zahtevaju intenzivnu i poluintenzivnu negu. Znači, nema pokretnih. Onog trenutka kad on ustane, on može da ide kući. Prema tome, vi morate da imate dovoljno broj sestara koji će nadgledati u svakom trenutku, mislim da nemaju. Iskreno rečeno, nijedna od naših klinika nema i to je rak rana. Da, vi ste puno puta govorili o stanju u zdravstvu, da je to jedna... Sestre su apsolutno te, kad je neurohirurgija u pitanju, znači neću da ulazim u ove druge grane, ali kad je neurohirurgija u pitanju, sestre su te koje vama čuvaju pacijenta. Moja sestra, ako ne zna da prepozna šta se dešava sa pacijentom, gotovo. Znači,
enormno važnu ulogu imaju. Ne mogu da postignu sve ako ih je malo. Vi imate, naše su odeljenje recimo kod mene na klinici malo možda zgodnije, oni su na P, pa je nekako kraći taj prostor koji oni moraju da prođu. Ali onda napraviti dva punkta za sestre. Jedan tamo dalje, jedan malo bliže i znate koji su ti pacijenti koji su kritični. Može jako lepo ovdje da se radi. Sad su dobili kjuzu, kjuza mnogo olakšava, ali bez dobre ruke hirurga kjuza nije dovoljna. Drugo, treba i monitoring. Šta to znači? To znači da neko sa neurologije mora se posveti kao elektrofiziolog da bude s njima u sali i da kaže, profesorka, recimo Vesni, stanite, tu je sada ste došli do šake. I tako se juče meni desilo. Znači, radili smo operaciju u jednom trenutku, pali su potencijali za šaku, ja sam znala da više tu ne smem da diram. Znači, to vam daje mogućnost da idete u sljedeću fazu. Nikakva filozofija nije da se radi u budnom stanju pacijent. Jasne. Koji govori, koji računa, koji peva, koji priča. Vi, sada je tendencija da u neurohirurgiji ne narušite ličnost pacijenta. Znači, ako imate monitoring, možete da krenete i to, ali to zahteva rad sa neurolozima. A kako da se reši taj problem nedostatka kadrova, sestara, specijalista, lekara opšte prakse, o tome ste puno puta govorili. Vi ste pre 2016. u jednom intervjuu rekli da imate dva mlada hirurga, ljudi po 40 godina, da imaju 60.000 platu, kredite i decu i da se bojite da će oni otići u inostranstvo. I tada ste rekli, zato je zdravstvo u Srbiji političko pitanje. Jeste političko pitanje. Da li je pitanje, to za sad politika ista kao tada ili se nešto menja? Ne, mislim da je mnogo bolja. Prvo, mnogo je lekara primljeno. Primljeni su, ono što su studenti tražili, to je samo da bude transparentno, jer sada fakulteti najbolje studente prijavljaju Ministarstvo zdravlja, njima se nudi jedno, drugo ili treće mesto, ono što se popuni, šta ostaje. Eto, ja recimo imam problem da nađem buduće radijacione onkologe. Zašto? Zato što studenti jednostavno plan i program do sada je bio takav, sad ćemo ga menjati, nije dao dobar uvid u to šta sve može radijacijona onkologija, koja je iz određenih razloga, isto tako političkih, ili uticaj određenih farmaceutskih kuća, bila strašno zapostavljena u Srbiji. A ona vam danas sa savremenim aparatima, ona vam menja hirurgiju. Vi radite takozvanu ablativnu radijacijonu onkologiju i vi praktično zračenje i praćenje i doviđenja, nema operacije. Znači, postoje lokalizacije, postoje ta veličina tumora koju vi možete da izlažete samo radijacijonom hirurgijom. To je već, tako je i zovu, radijacijona hirurgija. Znači, to je ono što treba da razvijamo. Sada standard za onkološke bolesnike za praćenje postaje PET scan. Niš mora dobiti PET scan, ja mislim da je već u nabavci. Ali treba na vreme misliti, a ne da se otvori PET scan, a nema ko da radi na njemu. Mi kad smo planirali recimo otvaranje gama noža, mi smo tačno znali ko će sa Instituta za onkologiju i radiologiju, meni je tu profesor Đodić, tadašnji direktor, mnogo pomogao. I ja sebe zaista doživljavam na neki način kao njegovim naslednikom u Institutu za onkologiju i radiologiju. Sad će biti primljeno ponovo 100 lekara, 400 sestara. Znači, ipak se nešto tu promenilo i mislim da je i politika i oni koji odlučuju da su shvatili da zdravstvo moraju da pojačaju. Šta nama treba da bismo živjeli zadovoljno? Treba pustiti mlade ljude sa inicijativom koji su pametni da razvijaju svoje firme i zadržati na neki način nauku. Zadržavanje nauke podrazumeva da država mora ozbiljna sredstva da za te mlade pametne ljude odvoji. Nama treba dobra infrastruktura, treba nam dobre bolnice, dobre škole. A šta imamo od toga? Pa mislim da imamo dobre ljude. Znači, imamo dobre ljude i mislim da sada već potencijal. Imamo svest. Ima. I mislim da sada već ljudi shvataju da bez struke, bez znanja, bez umenja, apsolutno ne može da se ide napred. I žao mi je što smo možda morali u nekom trenutku da dodirnemo dno da bi to neko shvatio. Znači, meni je jasno da svuda u svetu imate partije, svuda u svetu imate partije za zapošljavanje, ali oni ne smiju da utiču na struku nikada. Dobar lekar je, dobar lekar može da misli ideološki, da bude orijentisan kako god, dobar ekonomista je, dobar ekonomista. Ako on vodi preduzeće kako treba, a ja sam vlast, pa šta me briga kojoj partiji pripada? A vidite li to kod mladih ljudi tu neku etiku, profesionalnost? U njima da, oni su čisti. Meni je jedan političar rekao svojevremeno i bio je vrlo iskren, da od 1991. do sada nema nevinih. I bio je potpuno pravo. Ali ova deca koja sada dolaze, oni su nevini. To su deca koja su rođena 90-ih, to su mladi ljudi sa 20-ak, 30-ak godina, koji mogu, imaju znanja, imaju volju, što je najvažnije, imaju želju da ostanu ovde. Dajte, pustite ih, neka se razvijaju, ali ne moraju da se klanjaju nikome. Neka razvijaju svoje ideje. Neka država nađe načina da im pomogne da ostanu ovde. To se može uraditi. Znači, sada sve zavisi samo od njihove volje, isključivo. Pa, nažalost, ali tako je uvek bilo. Dajte se nalažemo. Tako je bilo kad je bio Savez komunista i tako dalje, s tim što su oni u nekom obliku ipak poštovali struku, ali tada se po partijskoj liniji zapošljavalo. Recimo, ja sam morala budem član Saveza komunista ako sam htjela da radim na neurohirurgiji. I sve moje kolege, sad, svi veliki opozicionari i tako dalje, zaboravili da su bili članovi SK. A tako je bilo. Pritom, znate kako, ja sam bila jedan od najboljih studenata, ja sam smatrala počašću da me primaju u partiju.
Naravno da to sad nije tako. I naravno da ko želi da se bavi politikom, treba da se bavi politikom. Ali struka, struka, struka. Moje znanje posla je meni dalo sad jednu poziciju da me čuju. Da je čuju, analiziraju i prihvataju nešto od onoga što kaže. Ja sam samo da čujemo vaše mišljenje, sada nemamo još mnogo vremena. Mnogo se sada govori o legalizaciji eutanazije, o surogat majčinstvu, o izmene zakona su na pragu. Pa je li naše domaće zdravstvo spremno za takve korake, za takve promjene? Za eutanaziju ne, ja sam izričit protivnik eutanazije jer mogu odgovorno da tvrdim za 36 godina koliko radim, pazite, ja radim sa teškim pacijentima koji su često nepokretni, vezani za postelju, zavisni od tuđe nege. Nikada za 36 godina mi niko nije molio da mi skrati muke. Pomozite mi, okupajte me, operite me, isfrizirajte me, obrijte me, nahranite me, napojite me. Neću da imam rane, okrenite me. Nikad niko nije rekao skratite muke. Ja sam i danas pričala ovim studentima prava, pogotovo zato što je to i pravno pitanje. Govorila sam o ženi koja je shvatila da umire, iako je imala ogroman tumor na mozgu i krajičkom svesti. Ona shvata da umire, da neće vidjeti to unuče koje je jedva čekala da vidi makar preko mobilnog telefona, jer je ćerka u inostranstvu. Da vi vidite kako je ona plakala i jaukala što umire. Nije tražila da joj se skrati život. U našim uslovima, mi moramo postati na kraju balade odgovorno društvo. Šta znači dostojanstvena smrt? Upravo ovo što sam rekla. Državo Srbijo, napravite centre za palijativnu negu. Izračunajte koliko to košta. Da li će to biti privatno javno partnerstvo, kako god. U taj ekonomski deo neću da se petljam. Ali dajte dovoljan broj negovateljica. Ne moraju to da bude ne znam koje sestre. To su ljudi koji uglavnom nemaju neku terapiju sem svoje tablete. Da budu okupani, da budu oprani, da gledaju televiziju dokle mogu, da čitaju knjige dokle mogu, da budu okretani na vreme, da jednostavno, to je dostojanstvena smrt. A ne dostojanstvena smrt da ja vam dam injekciju, to je nedostojanstveno ubistvo. Ja sam apsolutno protiv svih vidova eutanazije. Pogotovo da neko drugi odlučuje. Čekajte, pa neću zaboraviti jednog 38-godišnjeg momka koji imam decu od 8 i 6 godina, koji je jaukao, pomozi, ne znati mi muki, moje glavobolje. Dala sam mu analgetike, ali nije tražio da ga ubijem. Ne, nego je želeo da vidi kako rastu njegova deca. Prema tome, eutanazija u našim uslovima, gde će neko to sutra apsolutno sam ubeđeno zlopotrebiti, mi moramo voditi račun o našim starim sugrađanima, molim vas, kao što vode Izraelci. To je odgovorna država. To je dostojanstvena smrt, da budu negovani, maženi i paženi do kraja života, prirodnog. Da. Još jedna tema koju sam htjela da dotaknemo, vi ste već i govorili o tome, korupcija u zdravstvu, putovanje o trošku sponzora, evo mi ovdje imamo takvih primjera, recimo u Zavodu za transfuziju direktorka je putovala o trošku farmaceutske kompanije od koje se nabavljaju mašine, komponente i ostalo. Koliko toga ima u našim zdravstvenim ustanovama? Da li ste svjedoci bili toga i kako stati na put tome? Evo imamo i po izmenama zakona imamo i dozvoljeno da lekar dobije do 500 evra vredan poklon. Koji je vaš stav po tom pitanju? Ja nemam komentar za takve stavove. Mene nisu pitali kad su usvajali taj zakon. Mislim da je to potpuni nonsens. Da li će neko nešto pokloniti doktoru ili neće, da li će ovaj odbiti ili neće, to zavisi od odnosa koji imate s pacijentom. Znači, ono što vi ne smete da uradite, to je da ne smete da ucenjujete pacijenta. I ako vam, šta ćete recimo, meni su svi pacijente, porodice mojih pacijenata su doneli klime za moje odeljenje. Šta sam trebala da odbijem? Pa tebi klima mi treba za pacijente, ne treba za mene. Ja sam sebi kupila klimu. Oni su kupili televizore. MTS mi je dao donaciju kablovske televizije. Mojim pacijentima lakše prođe vreme. Jedni gledaju jedno, drugi gledaju drugo. Da li je to korupcija? Pa u bukvalnom smislu jeste. Nameštaj za trpezariju, sređivanje terase, gdje oni mogu da izađu, da popiju kafu. Kafu koju dobijamo, je li to korupcija? Zna se šta je korupcija. Korupcija ako te ucenjujem i neću da te primim, da te operišem dok mi ne daš pare. Za mene je to korupcija. Ali toga definitivno ima u srpskom zdravstvu. Naravno, pa mislim. Naravno da ima. Onaj ko kaže da toga nema, ja sad ne znam što se kaže, koje je rešenje. Rešenje nije samo u zapošljavanju mladih. Naravno da to sutra treba da budu i bolje plate, ali već su bolje plate. To sam htjela da vas pitam, da li plate utiču na to? Mislim da je mladima jako važno da imaju autoritet na koji će se ugledati i od koga će učiti. Ne mogu da uče od nekoga, pazite, meni su bili koji ne zna, koji zna manje od njih, koji neće da im pokaže, koji ih ni podaštava, ne možete vi da ni podaštavate te mlade ljude. Šta znači ja sam profesor, pa šta? Profesor si zato da me učiš. Ili nemoj da budeš profesor, idi privatno pa radi pa zarađuj pare. Znači, dobro, opet govorimo o autoritetu koji se zaslužuje, tako a ne ceni sam. I govorimo o tome da prava borba protiv korupcije, ko radi u državnoj, radi u državnoj, ko radi u privatnoj, radi u privatnoj, tačka. U našim uslovima za sada.
Kako će to izgledati za 20, 30, 50 godina, ja ne znam, ali u ovom trenutku ako hoćete pravu korupciju da sprečite, to je način da se ljudi koji rade u državnoj plate onoliko koliko treba, pogotovo komplikovane neurohirurgija, kardiohirurgija, spinalna hirurgija, ortopedija, naravno zbog toga što su nepokretni pacijenti, pa to su pacijenti koji mogu da umru od plućne embolije, koji zahtevaju fantastičnu negu, ne može jedna sestra gleda pet operisanih kukova, znate, treba ih pomeriti, treba im prići, yes. Da ne govorimo o kliničkim psiholozima koji su nam svima neophodni i vrišteći. Ono što je dobro i moram da najavim, to je da domovi zdravlja prelaze od 1. januara ponovo pod pokroviteljstvo Ministarstva zdravlja. Ovaj izlet u javne u lokalne samouprave je bio loš i onda mi možemo da krenemo u jednu suštinsku reformu, da zaposlimo svu ovu decu, da shvate da porodični lekar nekada bude mnogo značajniji nego i vrhunski specijalista. Htjela sam samo još jedno za kraj. Kakav je vaš dalji put? Vi ste bili u politici, od stručnjakinje do politike, u raznim komisijama i što se tiče opojnih droga i posljedica NATO bombardovanja, osiromašeni uranijum. Da li ćete dalje biti u politici ili ste se okrenuli možda aktivizmu, humanitarnom radu? Aktivizam i humanitarni rad za sada, apsolutno. Apsolutno. Jer, kako da vam kažem, imati fondaciju za najtalentovanije i najbolju decu, evo sad nabavljamo gitaru za jednog mladog momka koji je osvojio sve nagrade i na kraju su mu rekli da više sa svojom gitarom ne može se takmiči. Toj deci se treba posvetiti. Zašto? Jer ta deca će znati da jednog dana je neko mislio na njih, oni moraju da misle na sljedeću generaciju. Kako da dođu do vas, do fondacije? Postoji sajt Zajedno za mlade, RS, i mogu tamo da vide sve propozicije. Naravno da ne možemo odgovoriti na zahtjev svakog roditelja, jer roditelji su uvijek subjektivni, ali nastavnici, profesori, meni su dva profesora muzičke akademije garantovala za ovo dete, ne garantovala, nego su napisali preporuku za dete i rekli da se radi o izuzetnom talentu i treneri, zašto da ne? Ova ima bolje rezultate od svih ostalih. Znači, sport, nauka, umetnost. Moramo razvijati sve strane. A odakle novac za to? Ljudi uplaćuju donacije. Uh-huh. Valjda veruju zato što ja sam ovlašćena za račun, valjda veruju da neće biti zloupotreba. Mislim, najavljuju da će to biti sve transparentno. Apsolutno, svi će vidjeti zašto su potrošene pare. Mi smo za sada poslali jednu ekipu, nagradili smo mlade, najbolje studente Medicinskog fakulteta u Beogradu po godinama, tako što su njihovi drugovi glasali za njih. Znači, bilo je nekoliko kandidata. Zašto je to važno? Zato da vidite koju decu cene njihovi drugovi. Znači, to su deca koja rade i humanitarno, to su deca koja pomažu svojim prijateljima, to su možda budući lideri. Hvala vam puno na gostovanju našoj emisiji. Hvala i vama. Vi ste gledali 15 minuta, ja sam Vesna Milić.